I boj svima, ja sam Remaj, u današnjem klipu igramo sand. Zibavamo se na serverima. Šta kažeš, Deki? Rekao, žurio sam. Ajde, Deki, idemo na 3, 4, sad! Nemoj da žuriš, nemoj da stiskaš dvojku. Ode, tata, sine, ode! Ne stiski dvojku! Koga dvojka? Ako mu uspiš da pređeš svakim časom. Nemam nitra. Evo je spirala. Ajmo frk prsten. Prešo? Prešo sam ja, ej. Ja sam se tucao. Ej, tu ti zajebalo. Omg. Tu ti zajebalo. Omg. Ne. Ispao sam. Pucaj ponovo RC2 samo, ej. Ja izletelo opački, ej. Ko? Pokušaj da me stigneš, ej. A da, pazi, stiću te. E, stani, kucaj ponovo RC2, ej. Kucaj RC2, ej. Ti propao, a? Ne, kucaj RC2. Što? Kucaj, bro, dođi kod mene, se stvori. Pa igram ja nekad, doća. Ne, dođi kod mene, stvori se kod mene. Ma neću, hoću probam da... E, slušaj, ne, stani, stani, nemoj da ideš, ej. Dođi. Slušaj sad. Svako od nas ima 3 pokušaja, ej. Da pređe ovo. Dobro. I ko uspije da pređe, on je pobednik. A, ubijem ti, mamu, da ti jebem. Ne može. 3, 4, sad! Sad. Nemoj da držiš dvojku. Ode tata, ode tata, ode tata. Samo nemoj da držiš dvojku, ej. Pasi! A sad ti da preletiš, ti preletiš onda si držao dvojku. Pa ja sam prešao, ej. Nemoj da laži. Držao si dvojku. Ne seri, držao si dvojku. Nisam, brate, držim samo nitro. Ma da, ja držim nitro, pa nema šanse. Sad imam onu spiralu, lele, ne, pao sam! Ajde ponovno iz početka. A, to, imaš i ti ja dva pokušaja. Da, još dva pokušaja. Tako je bre, leti bre, leti, bagre me beli. Idemo bre, ajmo first prsten. Ne! Idemo first prsten. Ja još nijem po. Jebote koliko zajebano, gle. Ne seri, uspjela sam, ej. A, vidio sam te kako si pao, ej. Idemo, spiralo first prsten. Ja imam još jedan pokus. Ja, meni je ovo zadnji pokušaj. To živ sam, živ sam! Ha? Ne, gorim, gorim! Ne! Šta je? Ajde, ajde, izvrni se, izvrni se! Tako je, bre. Pali nitro, pazi sa drift ovdje. Vidi drift, opa, vidi drift, drift. Ja izgubio, a nisam još ovaj pokušaj, gotovo. Ajde, molite, molite! Dobre! Stani, ne, ne moraj! Mamu, ti jebem. Mene ostalo još jedan put. Gotovo, a? Ostalo još jedan put. Mene ovo zadnji pokušaj. Pa i mene isto. Stigli sam da ovo raditi, brate. Ja ću first prsten da vozim. Jebote, ne vidite ništa, gle. Ne! Pao si. A? Izgubio se, ja sam pobedio, ej. Ajde, tu! Yes! Kako vozim u first prsten, ej. Ajde. Ne, skucao sam se, ne. Ne vidim ništa u kurac sad. Ja ću oko sebe bez veze da vozim, pošto sam izgubio. Pa stigni mene, ajde, još se trkam. Pokušaj da pređeš.
Jesi presuo? Ma jogurt. Evo meni ono spiralo sa onih krugovinim džinovski, evo tu kurac. Ja sam sigurno na tri kruga i tu sam izgubio. Kako to izgubiš, brate? Ja to pređem od telegana. Evo, opet sam prešao, evo. Avo, mamu, ti jebem. Ajmo drift sada. Drift, opa, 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 evo. Rnjanje se. A vidi se. Vidi ga, zaglavio se. Evo na wall ride. What the fuck? Ej, sedi kod mene u kola, ej. Dođi kod mene u kola. Da ti pokažem, ej. Deki. Saj, meni je ostao ovaj zadnji, čekaj. Dođi kod mene u kola, ej. Da, nemoj me, jebavati, jebem ti. Dođi kod mene u kola, ej. Kod mene u kola dođi. Ne, neću uzeti da plan da pređem. Dođi kod mene, ti pokažem što ide dalje samo, vidiš. Evo me, evo mi, iza tebe sam, stani. Ja, gotovo, jebi ga. Žurio sam, žurio sam. Žurio sam, uiii. Bam. Aj, Nele, kod nas. Pa ne mi ja san jeboj. Po skini. Pa ne, pa nima to igra. Nemoj srati. Iza tebe sam, vi. Idemo spirala. Idu. Opa. Ćao, deki. Pao si! I ti je spao! Dobro, iza tebe sam i ja. Ja sam se pukao, ej! I ja sam se pukao! Aj, pa koristiš dvojku, a? Pa sad može, brate, ej. Samo nemoj nogu da stisneš. Odmah sam iza tebe, ej. Neće uspeš! Kuci RC2, ej, tako je, evo ga. Ja si se zakucao, ej. Si živ? Da. Gde si? U, dobe sam, 5 miliona sam zaradio. Pa, nisi 5 miliona, si normalan. Ozbiljno, ja koliko sam udara, toliko sam para nakucao. Ja još uvek vozim, brate. Evo je mi na spiralu. Prošla spiralu, idem na drugu. Vidu, aaaaaa! Ne, brate, ne, ne, ne! Kako sam se pukao na kraj, ej, iza tebe sam, ej. Ajmo, deki nitro, deki! Deki nitro! Vidu! Mene je zeznu ne duple spirale. Za tebe sam, ej. Vidu ovo! Ja sam uspeo, ej! O, pa to ima dugo da se igra. O, daš koliko vodu gačku samo, ej. To, ko pređe sve, ovo ne mogu ni muđa pređi. Nema šanse, ovo ko pređe. Zamisli, brate, kako bi tek igrali na GTA 5. Na GTA 5 laganice ja gledao. Ja idem ponovno na wall ride, ej. O, vidi ovo, ko će preleteti između ovog. Opa, vidi ga, vidi ga, deci, vidi. Ne, kruči! Kruči, evo ga, stigla sam na wall ride, ej. Sad ću isprobamo wall ride, brate. Koje sranje, znači, koje sranje. Spirala me nekako, ne mogu da pređem prvu spiralu. Pa kako se puknem, brate, na spiralu, na... Gledaj što dobro, brate, wall ride, brate, ej. Nije ovo wall ride, nego spirala, brate. A, ne, seri. Da sam je umašio. Ovo trebamo, ja i ti Nemanja da igramo. Ja? Ovo Nemanja treba da igra s nama. Dobre.
Kako mi je spirala me zajebe ova prva? Kako ti se jebe, brate, kad ja prođem lagano? Duo! A vidio sam znači, prvi. Ne mogu, znaš kako, ja idem, okrene me, kad plenim krug, tu me zanese. A ga driftujem, brate, za sve pare. Letimo, bre! I zakuca se na kraj ponovno. Ajde što napod da pao si. Pao si. Ima neka druga, osim ovog. Ima, kuća je RC3, brate. Ona laka je. E, to! Uspeo sam! Uspeo! Dođi na RC3, ej. Tek sam njim ovo, ću uspjeti sa pleći. Idem ja ponovno na RC2, ej. Uđu ovo! Šta je? Boga, evo, gdje sam? Gdje si? Čekaj da stignem, stani tu, čekaj me. Upao sam ispod. Gdje, stani, gdje si upao, stani, gdje si? Ja te ne vidim, brate. A, evo me! Izvadio sam se! Čekaj mene, bre, alo, bre. A, vidim te i. E, ovdje sam propao, dole ispod sam uletao. A, vidim te, evo si, iza tebe sam. Stisnim dvojko samo jedan put. Pa jedan put vidio da je sleteo iz pilane. Bravo, ja sam uspeo, ej. To! To! Yes! Šta ti bro? Bro, gdje sam stigao? Ovo to ja! Idem na onu drugu spiralu, onu kružnu veliku. A vidim te, bro. Joj, gdje sam bio? Kako se zakucam, brate, ovde, jebote? Kuća je RC4, ej. Ja sam na 3 otišao. A ona laka, brate. Hajde. Ovdje ti ošte ne treba dvojka, brate. Ovdje samo stisneš. Ne, gdje ćeš? Ovdje daj nju, kurat. Si me vidio? Ne? Ha, vidio sam te kako padaš. Neeee, sletio sam sput. Vidite kako letiš, ej. Pozvaj još leti, bro. A ne, ti si ispod nam. Idemo, bre. Ne! Ne! Šta ti je, bro? A vidim te, ej. Propadaš se, brate. Si živ? A propao sam dole. Jebi ga i. Koje sranje. Lele, brate, gledam dalje, brate. Nije ni to baš lagano. Ne, dobre. To. Ne seri, brate. E, palo sam. Ne. Kuci RC4 i ga izađu iz iglicu. Ko? Zebasu. Treba muđi, da ti izašao da igra ovo, da imao ti te da igra. Znači mi je log. E, znaš šta sada kucaš, ej? Šta? Znaš ti kaže, kucaj. H, A i ono u englesko. Kako A? H, A i ono u englesko ono. Sada čekaj. H, A, kako A englesko, kako? Ne, ono u, to jest u. How, who, brate. Ono u. Prekini to, dođe. Kako u? Zašto da se gleda čuje? Naše u, pre, pored naše u, ono englesko u. Ima ono, j? Neđe, ono. Prekini, to dođi vam. Ajde! Pa tako, reći. Isključi gaspod, ej. Sad dođi, sad ćemo da raščistim. Vidimo ko šta mulja. Ponovno kutaš ono gadno. Koga zajeba. Halo, ali nemoj da radi. Ajde ovamo. Ajde ovamo. Čekaj. Ajde, isključi. Ajde ovamo sad. A kak da isključim kada udara? Postoji mi više zajebanci. Još uvijek imaš gadno modu.
Meni skidaš healthy, bre. Isključi kad mod. Što? Isključi, više ćemo gore da idemo, čak. Čekaj. Kako da ugasim? Kako da ugasim? Ne može to više, tako da će ova. Isključi. Kako? Pa ponovo kućaš gad, ono. I mene samo to je bavak. I mene i ovo det. Još uvijek imaš to liči? Nemam. Šta je to? Ček da vidim, stani da vidim. Dođi ovam. Doći što. Ajde ovam. Nemo. Milena. Ne boj šta, dođi ovam. Uđi. Nemaš, ej. Ajde. Neću. Rekao sam, idi tamo. Neću. Sada ćemo, svi tamo. Dođi ovam. Dođi ovam, ja sam danas došao kući. Ti si se uvijek za kompjuter. Da, tako je. Dođi ovam. Ne boj šta, dođi ovam. Ne. Ne boj šta. Rekao sam čao. Deki, ali ideš, deki. Ovo sam. Koliko ti je stalo hilata, ej? A ti imaš 3 pokušaja, imaš, ej. Ti imaš 3 pokušaja, ej. Nisam. Pao, znaš čega si, ti si pao. Ti si spao, si ti poslao, pao. Pao si na miš, pao si na ovo. No. Na cigare si spao. Halo, to sam ja, vič ja zaradio. Si umro? Nisam. Ajde, penji se ponovo, ej. Ja ovo skoro stižem na kraj, moja će bude pobjeda, ej. Koliko? Sad ću ti se osvetit. Lele, gdje ovo što zajebano, moj. Sad ću ti se ja osvetit. Ne, pošao dole! Sad ću ti se osvetit. Ti imaš ovo detenicu. Ja ne mogu ovo da pređem. Ovaj prvi deo ne mogu. Vamo. Kako ne možeš da pređeš, majke? Ja sam se zajebol skočio sam dole, brate, skočio. Se čuo. Bog usta. Da, padao sam, pao sam dole, majke, mogu nabijem. Pa gde idem sad, majke? Idemo nas. Šta se ovdje jao da zajebem nešto, vratim? Dok si stigao, deki? Da, deki? Ne, pao sam. Da sam pao opet, majke mu ubijem. Nisve ne. Vidio sam te i. Sve mi ne vratili nazad, sve ovo. Pa dođi, dođi vamo i kuci ponovo isto. Šta da kucam? Pa isto ovo. Kako ide? Pa H, A, I, ono, Y. Inače imam još 2 pokušaja. I još jedan imaš. Ko mene promesla, ne mogu na space da ja skačem. Pa nije na space stačiš, na shift skačeš. A to, jedino mi je to nezgodno. Ovo čak ne možeš ni u GTA 5 doreš ovako da ide da skače ovako. Kako će ovih zjebem, šta je ovo? Jebote, dok sam ja stigao čak gledati. Ne, ne! Da me zjebavaš. E, a kutaj, evo sad, HAY2. Kutaj to je. Idemo na drugo. Kako si rekao? HA. HAY2. Spojeno. Ajde. Mi je prvim te moram na shift da skat. Ja vidim ovo koliko zajebano tako. Ne, pao sam dole! Pao, pičku, matao. Ja ga sisa, brate, prešao jebe ga dupe. Čekaj me, čekaj me. Ne, ovdje je tata sine. Ej, da bog da pao! Ne, pao sam! Tako je, bre! A nisam crko! A nisam crko! Pa nisam. Puno hvala,
Ajde. Kako je bre? Meni neće iz prve da se uvati. Gledaj, gledaj, ovo što zove... Gdje? Uspio sam, ne seri, brate. Ma daj, navikao sam na speed za skat. Ja sam stigao do kraja skoro, vidi. Gledaj, ovo što zajebamo sad, brate. Gdje? A? A? Je, bote, gdje sam čak otišao, brate. Za Bog da pao. Za Bog da pao. Gdje je padao, majke mu ga nabili. E, tu. Ajmo na, ajmo na tri. Ajmo ne, na tri. Ne, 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 ja bi ga pao sam. Ajde, ajde na tri. I preživeo sam, ej. Ajde na tri. Ajde na tri. Ovdje imaj da se ubijamo. Gdje ga sisa, gdje? Daj, nisam, ja tebe nisam ubio. Ajde, ti mene da ubijaš, brate. On nisam ja tebe ubio. Peni se, ali isključi oružje. Samo ga skloni. Ne mogu. Pa skloni ga. Nemoj da to radiš. Kako si gejšo, brate. Ovo sam iza tebe, doš. Gle ga sisa, brate, sve sklonio je. Si umro! Nisam! Jesi! A nemoj da rušiš, brate, nemoj rušiš. A, ubi me, majke, ubi. Ej, ja ti, ovo. Nemoj, brate, nemoj to da reš, ej. Aj, neću, neću, neću. Brate, vratim samo. Vidim te. Ja sad je vamo srušeno, ne mogu da se poplem. Kad sam tebe gađao, ja srušio slučajno. Bože, imao si prečnicu, brate, ti si tišao s druge strane. I za tebe sam odmah. Pa za meni puško da možda trčiš, brate. Pazi, ima lift, gledaj, ima lift. Ne! Trči, bre, idioto. A ja ću na drugu stranu. Ajde, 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 ajde. Gdje uspio si? Ajde. A, meni, mene se jebao. Šta ću pustiti u tebe? Nemoj si gej. Jebote bre, koliko ovo ima se penješ, majke ti. Čekaj mene, čekaj. Vidim ja on gore, ej. Čekaj. Nešto me, nešto me, nešto me čeka. Ne bre, popni se bre. Gde se popni, gde ti se popni, majke mu? Gde se popni? Evo ga. Ga opet neće se popni. Ga opet neće se popni. Neće ni kod mene se neko vidi. Gde će ti kod mene, majke? Gde ti neće se popni? Evo ga. Čekaj! Ne, ne, pao sam, pao sam. Ćao, ej. Pao si, a? A ne, ne se se popne. Oće, ko si napenjam. A ne, ne, me ne zna se penje, to je problem. Si živ? Da. A si, si, si ponovo penjaš iz početka? Da. A? Da. U, znaš gdje sam ja, brate, na kraj sveta, jebate. Paši se ti na bolje. A, stigao sam do kraja, ej.
Sad ja moram si do kraja. E, imaš plata da skočiš, ej. Znaš? Aj peni se ponovo. Aj peni se ponovo. Gle, padam, brate, ej. Aj ponovo, gole. Čekaj da se spustim, ej. Ajde, dođi, spolni se dole, ej. Ajde, ja idem polako gore, ja tek sam na prvom liftu u ovom. Sjećaš ti mene. Ne, brate, dođi ponovo, brate. Ajde, čekam te ovde. Dođi ponovo, vidi. Evo me ovde tek sam prešao ove stepenice. Pa ne mogu, brate. Srušio sam ovo, da se popnem. Pa šta ima veze ko srušio? Evo ga. Vi što rušiš? Vi što rušiš? Ajde, dođi, brate. Stvori se kod mene. Dođi kod mene. Pa što rušiš? Mali trčiš kog gejša bre neki, brate. Ubi, brate. Daj sa tebe dobijem da se ti stvoriš ponovo. Žurio sam, žurio sam. Gde će ti išao, majke ti? Gdje ga sisa? Ja sam te zajebo. Žuri, aj sad, aj sad. Daj, nemoj biti. A, stvarno si, nemoj. Stvarno si. Žurio sam. Ajde, penjamo se, ajde, penji se. Žurio sam. Pa da završim ključić. Čak je me droco jedna. Pazi buda. Ne, ispustio sam bombu! Vidi, nemoj baca bombu. Daj se... E, ali ti završimo klip, ej. Ljudi, vi nadam se da ste uživali današnji klip, ostavite like, share, subscribe i boj!